čuo jednu istinitu priču koja je bila davno, još 83. godine u Osijeku, kada sam vodio klub za bodybuilding, da je tad došla jedna prepa dama koja je bila baletanka, želela je svoje tijelo da dovede do savršenstva, da se lepše bolje oblikuje. Iako je bila jako zgodna i lepa zaista, to je njen momak koji je bio moj školski drug, ali su počeli da kolaju priču kako ja s njom hodam. Kako mi ona devojka, što nije istina, jel? Mislim da bi bilo jako ružno, pa i dan danas čujem od nekih prijatelja kao, uf, ti si hodao s onom lepom damom, to je zaista bila lepa, mada si imao jako lepi devojaka. Ali ja se nikad nisam kitio i falio, mislim da je to jako ružno i pogrdno, pogotovo ako to nije istina. Mislim da je to bez veze meni. Bili smo ja i ta i ona, to je... Ljudi nemaju priču, ono se bave sa nekim neistinitim radnjama, to je jako ružno. Naime, imao sam i dva slučajeva da su dve, odnosno tri dame pričale kako su bile udane za mene. Jedna venčana, druga kako imamo čak i sina, naopako. To je sve neistina. I recimo, meni nikad ne bi palo na pamet da ja pomenem nečije ime ako to nije istina. To je da je istina, što čak ne bi pomenuo, a ne da je neistina. Dakle, mislim da se radi o psihičko bolestnim osobama kojima je mjesto u stacionarnom centru. Dakle, u centru da se leče malo i da misle i da paju šta pričaju. Pošto to njima dovodi više do štete, no nama. No, ljudi se vataju, što se kaže, za nekog ko vredi, ko je bio neko je nešto tako da se kitite tuđim perijem.